Evo, upravo vezano za te ljude koji su bili na protestu, negde je procena ih je bilo 12.000. Opozicija tvrdi nešto više. Ali znamo da svi ti ljudi koji su tamo bili prisutni, neki nisu znali ko ih vodi, šta tu rade. I znamo da tu ima ljudi koji su stvarno došli zbog nasilja, a dok je to na neki način politizovano. Pa imate li poruku za te ljude koji su na neki način obmanuti tog dana, kako da se nose s tim, kako više da ne dolazi do toga da oni nasedaju, jer pogledajte 12.000, ok, naravno reći ćemo to je neki broj, ali imali smo i montiranje, imali smo da ti ljudi, dosta njih ne zna, došli su iskreno, iz iskrenih namera, dok s druge strane imamo ove koji vode te proteste, kao što ste pomenuli, koji prete i tako dalje. Pa koja bi poruka bila za te ljude koji su stvari došli istinski, da kažemo iskreno, kako da ne budu ponovo dovedeni u situaciju da budu stavljeni u koš sa onima kao što su Slobodan Jovanović, Ćuta i ostali. Da vam kažem, postoji jedna stvar koju ja apsolutno ne mogu da razumem na tim skupovima, a to je blokiranje Gazele. Ja jednostavno ne mogu da razumem kako vi na bilo kom skupu, a posebno na skupu protiv nasilja, kako kažete, idete i vršite nasilje nad svim ostalim građanima Srbije. Kako? Kako je jednostavno to moguće? Zašto? Zašto vi idete i maltretirate neke građane, ne date im da prođu, držite ih 2 sata, oni imaju svoje porodice, imaju svoje poslove, imaju neku svoju muku, imaju neke svoje obaveze. I sve to oni ne mogu da urade, završe, reše, zato što ste evo vi odlučili da njih maltretirate. Dakle, moja molba je da ako već protestujete protiv nasilja, nemojte vršiti nasilje nad drugim ljudima. I čini mi se da je to zaista najmanje i najlogičnije što neko može da moli, da apeluje. Ne verujem da će mi izaći u susret, ali verujem da postoji tamo ljudi koji kažu, pa dobro, ja ne bih voleo da mene neko blokira. Sve ono ostalo, vidite, dajte nam, ljudi, dajte nam savjet, dajte nam zahteve koji imaju veze sa nasiljem, dajte nam, predložite šta dodatno možemo da uradimo. Ali kakve veze ima ostavka Bratislava Gašića, koji je ministar unutrašnjih poslova, evo 7 meseci, sa nasiljem? Šta je to što on nije uradio? Šta je to što policija nije uradila? Postavio je najbolje stručne ljude na najviše pozicije tog ministarstva. Ti ljudi su uvek otvoreni za razgovor, spremni. Razgovaramo o zakonu o policiji sa svim nevladinim organizacijama, organizacijama civilnog društva. Tu su da razgovaraju tačku po tačku, da budu potpuno transparentni i otvoreni. Evo sada imamo skoro 23.000 komada oružja, kao što sam rekla, da se već predalo. Pohvalila Evropska unija. Pohvalili ljudi iz Sjedinjenih Američkih Država, politički analitičari svetskog ranga. Evropska unija rekla zbog toga što vi radite, svi smo mi u Evropi bezbedniji. I na način kako to radite. Dakle, ne razumem šta je Bratislav Gašić mogao da uradi. I šta će njegova ostavka ili njegova smena promeniti? Baš ništa. Ali to je politički zahtev. Evo, mi smo pozvali ljude u radnu grupu za mentalno zdravlje, podršku mentalnom zdravlju i bezbednosti deca, smo pozvali ljude koji politički svakako nisu za nas. I bili su prilično glasni oko toga u prošlosti, vokalni, dakle govorili da ne radimo ovo dobro, ne radimo ono dobro. Mi smo ih pozvali, oni su najveći stručnjaci, hvala im, oni su se odazvali. To je normalno društvo. A to je, dakle, politika za politiku. Ali kad radite nešto za državu, za narod, nešto što je važno za zemlju, onda politiku stavite sa strane, sednete, i posebno u ovakvim situacijama, gde se radi o tragediji dece, porodica, o nečemu što je zauvek promenilo naše društvo. Vi razgovarate sa svima. I ko se politički slaže i ko se politički ne slaže. Zato što zajedno dogovorite šta treba da uradite za zemlju. To ne sme da uđe u domen političke borbe. I da vam kažem još jednu stvar. To je ušlo u domen političke borbe, nažalost, samo i jedino u Srbiji. Ovakve stvari su se dešavale u drugim zemljama. Nigde, ali apsolutno ni u jednoj zemlji, to nije iskorišteno za političku borbu i politički obračun. Kada je Breivik u Norveškoj pobio 77 ljudi, niko od opozicije nije izašao i rekao ostavka ovog, ostavka onog, zašto vi ste napravili atmosferu u kojoj ovo može da se desi. Uglavnom deca. Na jednom ostrvu. I to uglavnom deca iz jedne političke stranke.
niko nije rekao. U Nemačkoj, kada je gimnazijalac u 19 godina pobio 16 ljudi u svojoj bivšoj školi, niko nije to iskoristio za politički obračun. U Rusiji, u Sjedinjenim Američkim Državama do danas imate 191 masovnu pucnjavu, više nego dana u godini. Nikad niko nije iskoristio za politički obračun. To se jednostavno ne radi, to ne rade pristojni ljudi. To se ne radi. To nije stvar politike. To je stvar naroda, jedne zemlje, jedne nacije, zajedništva, da smo jedinstveni u tuzi. A kako ćemo mi onda rešavati te probleme? Za to je parlament. A u tom parlamentu su predstavnici svi oni koji vidite na tim protestima, koji kažu ne možemo razgovarati u parlamentu, nego ćemo razgovarati na gazeli. Svi su u parlamentu. I svi mogu da razgovaraju. Evo, ja ću biti do kraja nedelje u Skupštini da predstavim izveštaj o bezbednosti. I možemo da razgovaramo o svemu. Oni su u parlamentu, u jednoj parlamentarnoj demokratiji kakva je Srbija, da daju svoje predloge. Da ljudi čuju šta su njihovi predlozi, a ne da ih maltretiraju na gazeli. Ali dobro, moramo da se borimo protiv takvih stvari. Meni je žao što je ovo sve politizovano, beskreno mi je žao. Mislim da je to strašno. I još jednom, zaista, to je jedina zemlja u kojoj se to desilo, politizacija ovakve tragedije, Srbije. Ali mi iz ovoga moramo da izađemo jedinstveniji. I mi iz ovoga moramo da izađemo tako da Srbija nestane, da Srbija nastavi da jača, da nastavi da radi, da nastavi da se razvije. I zbog toga još jednom poziv zaista svima, bez obzira na političku pripadnost, simpatije, da se vidimo u Beogradu 26. maja na velikom skupu. To je Srbija nade, a ne Srbija beznađa. To je Srbija kakvu mi želimo da pokažemo 26. maja.